knjiga Kako se kalio vrlo klin Aleksandra Stefanovića. A on zna za ta moja ratna krivična djela. Ne, reći vam iskreno na kraju jednu stvar, a ovako kao sin, kao da kažem mlađi. Kao mlađi, kao mlađi. Nemojte kao sin. Šta je problem sa vama, gospodin Šešelj? Šta je problem? Ja sam nastao na idejama svetosavskog nacionalizma Vladike Nikolaja Miloša Crnjanskog. Vi ste nastali na komunističko-lenjinističkim idejama lažnog vojvodstva i lažnog nacionalizma. Ljudi su očekivali, evo završit ću pa vi odgovorite. Ljudi su očekivali od vas jedan gospodski hrišćanski nacionalizam. Vi ste se vratili, završili u farmi i u zadruzi i u parovima i vi nam odatle smenjujete Aleksandra Vučića. A mislim, znate šta? To je problem, ljudi su se razočarali u vas. Ja poštujem mnoge dobrovoljce Srpske radikalne stranke koji su davali život za otadžbinu. Poštujem časne ljude kao Dragana Todorovića, Elenu Božić-Talijan. Poštujem te ljude. Ali vi ste ih razočarali. Evo da vam kažem. Dogovorili ste se sa Vučićem. I to je onda kod ljudi izazvalo jednu ogorčenost. Kad sam imao 7 godina, mene je ilegalni srpski četnički pokret ubacio u